Ciao! Tada! Via trebala da uradim. Tada! Ana je opet sa nama. Ciao! I došla je da na prvi pogled mene unakazi, ali ne, to nije tema ovog videa. Ana, šta ćeš nam reći? Tema ovog videa bila je da vam pokažemo najčešće greške pri šminkanju za večernje izlaske i moj predlog kako bi to možda trebalo da izgleda. Ja ću držati ovu stranu ovako, baš mi je drago što ti sela tu. Ne, pa pokaži, pokaži. Pa evo, vidite. Koja ti se strana više sviđa? Ti, pošto, voliš da izlaziš uopšte? Pa mislim, ja i kad izlazim, ovo je moj maksimum. Da. Meni je u stvari ono kao neki bold karmin, to je vrhunac mog kao... Kad se našminka malo glasnije, u stvari naglasnije. Jače, Kad se našminka intenzivnije. malo jače, to u stvari izgleda ista šminka, samo priča malo glasnije. To je to. I eventualno malo jači karmin, Da, kao on. ništa, ne odstupam previše od toga. Ovo definitivno nije moj fazon. E, Anči, zašto baš ovo, a ne ovo? Iz više razloga. Osim Dakle, evidentnih. evo ovako. Sa ove strane, te pogrešne strane, imamo puder koji je pre svega svetliji od njene prirodne nijanse. Puno puta sam se susretala sa devojkama koje jednostavno nisu umele da izaberu pravu nijansu pudera za sebe. Takođe, ovaj puder nije fotoreflektivan. E da, to sam ja prvi put čula sad. Ja to ne obraćam isto Da, pažnju što na to. znači da baca neki beli odsjaj pri fotografisanju sa blicem. Tako da ne želite da izgledate kao da se sijate i da ste mnogo bleđi i belji nego što jeste. Zatim, tamnija i dramatična šminka na očima. Možda deluje super na fotkama za studio ili za neka snimanja tog tipa, ali ukoliko se odlučite da izađete napolje u neki klub, morate da imate u vidu da će ta šminka prilikom đuskanja, znojenja, da se umaže, da se nekako Kruni se, kruni se, trusi se, da. da, po vašim obrazima i jagodicama i uvek ćete izgledati umorno i neuredno, što ja baš ne volim. Volim Retko da... kada stvarno ta jaka šminka daje utisak svežine licu. Da, zato što je jaka, mnogo je dramatična i samim tim ona jeste zanimljiva tako za fotkanja u nekom studiju, neki foto Da, mi smo probali session. na fotkama, to čak i ne izgleda toliko katastrofalno koliko Da. zaista Uživo je mnogo, izgleda. mnogo jače i stvarno deluješ i starije i možeš da deluješ i umornije kroz eto sat, dva, kad krene to tako malo da se spuštaju kapci od umora. Ako budemo đuskale pa se malo ono oznojiš, to će sigurno da izgleda lošije. Obrve, namerno sam ih našminkala tamno, u boji njene kose, znači skoro crno, što opet može da deluje da izgledaš starije, umornije, neurednije. Najbolje je da obrve šminkate za nijansu ili dve svetlije od vaše boje kose. To će uvek da deluje prirodnije. Da. Šta sam još htela da te pitam? Kako da izaberemo pravu boju pudera? Prava boja pudera, to je dobro pitanje. Nekad su govorili treba birati Da, na to znam po tome. zglobu, Da. međutim, najbolja i najsigurnija varijanta je da odete u prodavnicu bez šminke i da probate nekoliko nijansi za koje mislite da su vam slične, tako što ćete ih ovde staviti na ugaovilice. I ona koja se najlepše stopi sa vašim tenom, ta je boja za vas. Zatim, još jedna stvar koju sam htjela da skrenem pažnju je, ja sam ovde highlighter stavila na same obraze i jagodice, gde sam primećivala da devojke isto često tako kada stavljaju highlighter, one ga stave i na ovaj predeo ovde, što opet ne preporučujem, pogotovo što će da vam pod jedan naglasi pore, delovat ćete kao da vam je koža premasna i izgledat će nekako neprirodno, veštački. Najbolje je da highlighter stavljate tako što malo se pogledate u ogledalo i vidite kako vam ide koštana struktura lica, to jest gde se svetlo prirodno prelama. To je obično ovde, na vrhu nosa i pomalo preko čela, znači ovde kod te zone, ali jako malo tu. Ja takođe volim i da stavim na vrh usana, jer to onda naglasi, pogotovo ako stavljate neke karmine, to onda naglasi još više. Delo punije, svežije. Anči, u čemu primećuješ da naše devojke najviše greše? Pa, ajde, reći ću tri stvari koje su meni najbitnije. Prva je pravilna nega kože lica. Priprema, znači. Priprema, da, znači uvek na čisto lice treba nanositi šminku, pre toga staviti neku hidratantnu kremu. Pod broj dva,
ja mislim, jako bitno također da čistite svoje četkice, sunđere, celu opremu kojom se šminkate na dnevnoj bazi. Znam da možda zvuči kao neki veliki napor, ali verujte mi, to mnogo znači jer se tu skupaju bakterije i tako dalje. I treći je možda pogrešan izbor pudera, to jest nijanse pudera. Znači, najbolje da se poslužite tim trikom na ivicu brade, to jest vilice. Samo probajte nekoliko nijansi za koje mislite su približno vašoj i vidjet ćete ona koja se najviše stopi, ta je za vas. Ok, onda puštamo vas da pogledate video. Pratite dobro, ja sam naučila dosta od nje, dosta toga nisam znala, priznajem. Ja se šminkam ono standardno, puder, bronzer i teraj. Danas sam učila da je moj puder presvetao za mene. Eto, malo, čak da, to nisam znala. Malo Verovatno sam i ja loše birala, neću napraviti istu grešku. Pogledajte video. Stavljam svetlucavo sivu nijansu preko cijelih kapaka. Jedna od čestih grešaka pri šminkanju je što devojke kada se šminkaju dramatično, stavljaju sive i crne senke na kapke koja im u najvećem broju slučajeva potpuno upropasti izgled tena zato što su hladne nijanse. Ovako svetlo siva boja najlepše stoji plavušama sa izrazito svetlim tenom. Zatim prelazim na pregib kapka gdje nanosim tamniju sivu i crnu i stapam je ka spolja. Česte greške pri ovako dramatičnoj šminki je što se izvlače oštri uglovi na spoljašnji ugao oka. Ukoliko ne prilagodite takav oštar ugao vašem kapku, delovat ćete umorno i umazano. Belu senku sa šljokicama nanela sam na unutrašnji ugao oka, a crnom senkom sam uokvirila donji kapak. Zatim sam belom olovkom prešla preko suznog kanala. Bela boja unutar suznog kanala delovat će potpuno veštačko. Ukoliko želite da malo otvorite svoj pogled, preporučujem vam da koristite olovku u nijansi kože. Na drugo oko prvo stavljam primer koji će svaku senku da drži na mestu duže nego kada biste se šminkale bez njega. A potom nanosim svetlo bež senku koja će ujednačiti boju kapka i sakriti sve sitne kapilare. Na pregib kapka stavljam bronzanu nijansu kako bih naglasila dubinu pogleda. Četkicom za blending stapam sve oštre ivice kako bi izgled bio što prirodniji. Na unutrašnji deo kapka nanosim svetlucavu bež nijansu koja će oku dati svež izgled. Ponovo stapam sve oštre ivice. Na donji deo kapka nanosim istu bronzanu nijansu, a pri samoj ivici oka svetlucavu bež kako bih upotpunila izgled šminke. S obzirom na to da Tijana ima predivnu boju očiju, a tamnu kosu, ovakav izgled šminke na očima daće joj potpuno svežinu. Obrve popunjavam četkicom u nijansi svetlijoj od njene kose. Korektorom sam prvo pokrila sve Tijanine nedostatke na licu, kao i blago crvenilo na nekim delovima, a zatim dodala puder, bronzer, rumenilo i highlighter i tako kompletirala izgled.
Za kraj ovog make-up looka odlučila sam da je stavim crveni karmin koji će ovaj izgled iz dnevnog pretvoriti u večernji. To bi bilo to. Hvala ti, Anči, što si bila naš gost opet. Hvala vama. Uvek je lepo doći u goste kod vas. I zabav. Dok mi ne snimamo nešto novo, posjetite naš sajt, mogu ja to sama, provjerite šta tamo pišemo za vas. Napišite nam dole koje vi greške pravite, verujem da svi pravimo nekad neke greške. I srećni praznici. Srećni praznici. Želimo vam srećne praznike, pazite kako se šminkate. Nemojte da pijete i vozite. Ne preterujte u šminkanju. Tako je. Manje je uvek više. Svemu. Vidimo se. Ćao! Ćao!